mislim da relativno dobro funkcionišu, da nemamo neke urgentne probleme, da nismo imali probleme gde se nismo snašli ili nismo pomogli. I vi ste na kraju bili pokretač nekih akcija za lečenje bolesne dece gde smo izdvajali poprilično dosta novca u milionskim iznosima. A sa druge strane, mislim da je zdravstvo u Pirotu fale kadrovi takođe. Dakle, ajde da tako, sumiram. Meni je stvarno žao što mladi lekari koji završavaju studije u Pirotu nemaju šansu da krenu da rade. Mi smo pokrenuli svojevremeno iz gradskog budžeta i volonterske specijalizacije, negde desetak mladih lekara preko gradskog budžeta završava volonterske specijalizacije. Dajemo novac Domu zdravlja za prave specijalizacije, dajemo za opremu, ali mislim da država treba, ako negde treba da skloni zabranu zapošljavanja, to je u zdravstvu. Sad kad se budu spojili bolnica i Dom zdravlja, onda vas skidaju vam neke obaveze? Pre nekoliko... Tako kažu. Pa, evo, slušajte, pre nekoliko godina, dok su zdravstveni centri bili jedinstveni, prebacili su osnivačka prava domova zdravlja na lokalne samouprave i lokalne samouprave su postale odgovorne i za ne samo postavljanje direktora, nego i za tehničku opremu i materijalno održavanje domova zdravlja. Sad ih uzimaju domove zdravlja pod svoju ingerenciju, dakle menjaju osnivačka prava, ministarstvo, odnosno država će biti osnivač domova zdravlja, a sve dugove koje dom zdravlja napravi ostavljaju lokalne samouprave. Eto kako će nam pomoći. Na svu sreću, naš dom zdravlja nikad nije bio u velikim dugovima. Neki presek koji ćemo mi morati da vratimo, njihovo dugovanje je na nivou 3-4 miliona dinara, ali verujte mi da ima lokalnih samouprava koji će naslediti milijardu dinara duga, da ne pominjem to lokalne samouprave od domova zdravlja. Ali od tog trenutka kad uzmu dom zdravlja, onda bar neće više jedna lokalna samouprava biti odgovorna za njihovo dugovanje. Rekonstrukcija bolnice, gde smo za sad? Pa mi smo dobili načelno odobrenje za rekonstrukciju bolnice. Lokalna samouprava je finansirala projektnu dokumentaciju. Prva faza rekonstrukcije je na nivou 500 miliona dinara, to je ogroman iznos koji finansira Vlada Republike Srbije preko Kancelarije za javno ulaganje. Radi se o energetskoj sanaciji objekata, znači fasada, kompletna stolarija, ventilacija, krov i izvor toplote, odnosno promena toplane. I to očekujemo da bude javna nabavka već početkom naredne godine. Dobro. Taj projekat nas je koštao negde 15 miliona dinara, koliko se ja sećam. Uložit ćemo minimum još toliko, možda i više miliona dinara za izradu projektne dokumentacije za saniranje bolnice unutra. Dakle, rekonstrukcija generalno sa promenom čitavih sistema funkcionisanja, znači bit će to ogromna rekonstrukcija, ovo je prva faza.